U Pirotu boravi grupa od 16 učenika i dva profesora internacionalne škole iz Offenbaha u Nemačkoj. Škola je mešovitog tipa i u svom radu ima i gimnazijske smerove, kao i departman za dramaturgiju i scenske umetnosti. Profesorka likovne kulture Dragana Madić iz ove nemačke škole zadovoljna je saradnjom sa Pirotskom gimnazijom, a posebno što se vratila u domovinu. Rođena sam u Frankfurtu, tamo živim, tamo radim u Offenbahu, ali to je grad do grada. Mama je iz Dimitrovgrada, tata iz Babušice i eto, muž je odavde iz Pirota, ja sam se ovde udala, tu mi je srce. Je više cilj da nađemo zajedničke teme, a ne različitosti, znači da vidimo gde se tu pronalazimo kroz muziku, hranu, arhitekturu i... Prvi put sam u Pirotu i uopšte u Srbiji. Ovde su svi ljubazni. Imate bogato kulturno nasleđe, a slušala sam mnogo o Srbiji i o Pirotu od koleginice Dragane i drago mi je što sam danas ovde. Prelepo da se mladi, to jest učenici od 17-18 godina, upoznaju sa stvarima i sa tradicijom iz našeg kraja. Evo, danas imamo da obiđemo muzej, da obiđemo naš gradić, treba da obiđemo i mlekarsku školu da vide čime se to ponosi naš grad. Sutra ćemo da ih vodimo na izlet do Poganovskog manastira. U sklopu posete Pirotu ostvaruje se saradnja sa gimnazijom i đacima odeljenja za scenske i audiovizuelne umetnosti. Đaci iz Nemačke obilaze znamenitosti, istražuju lokalnu kulturu i tradiciju. Sa vršnjacima iz Pirota snimaju i dokumentarni film o boravku u našem gradu. Ovo je jedna prilika da pokažemo da ipak možemo da izađemo iz čaure koja je napravila ova pandemija i da ipak razmene mogu da se događaju, realizuju dok smo mi još uvek u srednjoj školi. A što se tiče našeg projekta, u pitanju je kratkometražni dokumentarni film na kojem radimo sa decom iz Nemačke na razmeni. I oni su zapravo htjeli da urade dokumentarni film o ovom gradu i za sad su vrlo zadovoljni. Prvi put sam ovde, a imam rođaka koji ovde studira nešto, a prvi put sam ovde, a lijep je grad, mislim, i mi sjećan sam da sam došao. Šta ti se najviše dopalo u Pirotu? Pa ne znam baš da kažem, mnogo je lijep grad, ovaj centar je lijep, tu smo mnogo bili, to bih možda rekao, ali mislim da nisam još dovoljno sve video da sad kažem. A pirotski ćilim? A to je mnogo lijepo. Moja majka isto to mnogo voli. To smo jučer videli. Your first time in Serbia? Yes, it was very beautiful, the city of Pirot. It was very interesting about the culture. Da, prvi put sam u Pirotu, ovde je sve zanimljivo, bogato kulturno nasleđe, najviše mi se dopao pirotski ćilim, sličan je kao u zemlji iz koje dolazim, sve je zaista prelepo. Kultura nije ista, različito je i mislim da jako je lepo da učimo o različitim kulturama i oni nas uče o njihovoj kulturi, mi njih učimo o našoj kulturi. Mislim da je slično nekako mentalitet. Znam, pričala sam sa ovim što su sa mnom u grupi i pričali smo o tome baš o ljudima koji su u Nemačkoj, ljudima koji su u Srbiji. Baš smo slični nekako, ali u isto vreme i različiti. Tako da to je baš lepo. Koliko znači sama razmena đaka? Pa mislim, jako je zanimljivo da učimo o različitim kulturama, oni nemaju pola stvari koje mi imamo i onda im je jako zanimljivo kad dođe imaju 100 pitanja kao zašto je ovo ovako, kako je ovako, jako je lepo kod vas. Ova poseta je početna tačka uspostavljanja saradnje dve škole, a budući rezultati te saradnje bit će i novi zajednički projekti. A u Pirotu su i najmlađe gošće iz Nemačke, Teodora i Leonora. I mi volimo Pirot.